Povodom oktobra meseca koji je posvećen starim licima, aktivisti Srpske napredne stranke Bačka Palanka u saradnji sa Udruženjem žena Zlatne ruke u subotu u Uskoj ulici organizovali su izložbu ručnih radova. Ovom izložbom promovišu se stare vrednosti i naša tradicija, pa su na taj način i aktivisti Srpske napredne stranke želeli da posvete pažnju našim sugrađanima trećeg doba. Prvo da vam se zahvalim što ste došli i ovu našu aktivnost da ispratite kao i do sadašnje sve aktivnosti. Savet za rad i socijalnu politiku opštinskog odbora Srpske napredne stranke je organizovao aktivnost povodom Međunarodnog dana starih zajedno sa Udruženjem žena Zlatne ruke, gde su oni izložili svoje rukotvorine, svoje nakite, sve ono što je ručno rađeno. Na taj način smo skrenuli pažnju da mi zapravo posvećujemo pažnju svim generacijama, a posebno moramo posvetiti pažnju osobama trećeg doba, jer to je ono što su nas oni naučili i što će nas naučiti i što ostavljaju nama u amanet, tako da smo željni da prikupimo sva ona iskustva koji oni imaju. I na ovaj način ja im se naravno zahvaljujem. Kao i do sada što sam rekla, sve naše akcije su u stvari i uperene da pomognemo svima onima kojima je ta pomoć najpotrebnija i mislim da smo u tome mnogo uspeli, ali ovo neće biti samo jedna od aktivnosti, nego to je samo početak novih aktivnosti koje mi želimo da sprovedemo u korelaciji sa svim našim sugrađanima. I nadam se da ćemo u tome uspeti. Već smo jedan dobar pokazatelj da imamo izuzetno dobru saradnju sa svim našim građanima i sa našim udruženjima.